U našem okrugu vakcine jesu pri kraju, lani je broj doza ostao, ali dobavljač koji je dobio tender krajem, mislim u toku ove nedelje već, do petka će da za zadnji kvartal u godini doveze MMR vakcinu za Pirotski okrug 400 doza. Dakle, za sada nema zastoja, vakcinacija se sprovodi regularno, ono što je nedostajalo stići će do kraja nedelje, je li tako? Svakako, ali mi nismo imali prekid, pošto smo preraspodeljivali od opština, međuopštinsku preraspodelu, ako je negde falilo, ali svakako nismo stali. Ono što je značajno, pošto ste me pitali u vezi MMR vakcinacije, da smo mi vakcinisali i migrante, decu migrante, MMR vakcinom, za koju je sredstva odvojila organizacija Lekari bez granica, i ta akcija je urađena u maju i junu ove godine. Deca koja su se zatekla u prihvatnim centrima na 4. kilometru u Dimitrovgradu i u Divljani vakcinisana su MMR vakcinom i ostalo je neka količina te vakcine za sledeću akciju nove dece, grupe dece migranata, kada nam bude Republički institut za javno zdravlje odredio da odredimo, znači i njih, odnosno redovno se vakcinišu deca migranti koja su već kod nas. Jeste li vi zadovoljni onim kako se kod nas negde sprovodi ta prevencija, s obzirom da ste deo tog tima koji vrši nadzor? Jeste li zadovoljni odzivom ljudi i da li se nešto promenilo, ako se setimo s početka one priče koliko su roditelji bili nesigurni, pa neki čak i protiv MMR vakcine? Da li ste zadovoljni sadašnjom situacijom? Jeste, promenilo se mnogo kada je epidemija početkom godine počela da vlada po celoj Srbiji, kada se nije znalo da li će nam dete oboleti. Onda se roditelji su se interesovali za vakcinaciju i ne samo u mnogo većem broju, nego su čak insistirali da im dete primi vakcinu, čak ako je bolesno da što pre primi. To je neki strah psihološki kod ljudi uopšte, da kada vam je blizu nešto, kada vidite da neko može da oboli, da dobije komplikacije, pa čak i da se završi smrtnim ishodom, onda je spas u rešenju u onoj meri koja će vam pomoći da se to ne desi, ili tako? Tako da ide kako povećan obuhvat, ali mi smo inače u Pirotskom okrugu imali jako visok obuhvat, što je pokazalo i još u nekim okruzima u Srbiji, mislim, Kruševac, Knjaževac, Zaječar, Čačak, Zapadna Srbija, tamo Užice, oni su isto imali mali broj obolelih, za razliku od nekih sredina gde je nagomilan veliki broj nevakcinisane dece.